Dobar dan svima, izuzetno mi je zadovoljstvo što sam danas sa vama ovde u Zaječaru. Nije mi prvi put da sam u Zaječaru, zaista živite u jako lepom gradu, ali mi je prvi put da sam u ovakvoj oficijalnoj poseti. Jedan od prioriteta Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja jesu aktivnosti koje su usmerene ka poboljšanju položaja osoba sa invaliditetom. U toku je programska aktivnost, odnosno programski konkurs kojima se obezbeđuje finansiranje za 33 saveza i republička i pokrajinska, koja obuhvata 513 organizacija osoba sa invaliditetom, i ove godine je na osnovu ovoga konkursa opredeljeno 250 miliona dinara za finansiranje ovih udruženja. Na području grada Zaječara imamo 8 udruženja osoba sa invaliditetom koje okuplja 1864 osobe i u toku ove godine, 2021. su opredeljena sredstva za ova udruženja u vrednosti od 2 miliona i 200 hiljada dinara. Danas smo, kao što ste već čuli, posetili Međunarodnu organizaciju Saveza slepih Republike Srbije, grad Zaječar, i u toku ove godine opredeljena su sredstva u vrednosti od 400.000 dinara za rad ovoga udruženja. Naravno, iskorištavamo svaku priliku kad god se sastanemo sa našim prijateljima iz ovog udruženja da sagledamo šta to možemo da uradimo, da poboljšamo i uslove boravka, ali i svih njihovih aktivnosti koji oni izuzetno brižljivo i sa puno energije planiraju. U razgovoru sa gospodinom Đorđevićem, koji je dugogodišnje na čelu ove organizacije, razmatrali smo šta bi to bilo najbolje i gde da se usmere finansijska sredstva u daljem vremenskom periodu. Moram da kažem da je gospodin Đorđević, koji izuzetno dobro organizuje rad ove organizacije, da je izuzetno skroman bio kada je navodio određene potrebe i prioritete, ali isto tako je istakao i značaj finansijske podrške. Znači, još jednom bih vas sve pozdravila. Grad Zaječar uvek je grad koji odiše dobrodošlicom, grad ljudi dobrog, toplog srca, tako da uvek je zadovoljstvo biti sa vama. Hvala vam još jednom.